Tradicionalna izložba oslikanih vaskršnjih jaja u predškolskoj ustanovi Veselo detinjstvo održana je i ove godine. Polaznici vrtića sa vaspitačima i roditeljima pustili su mašti na volju i oslikali i ukrasili najlepša vaskršnja jaja. Deca su se kroz mnogobrojne radionice upoznala sa smislom i značajem predstojećeg praznika. U radionicama su učešće uzeli i roditelji, a danas smo u jednoj od mlađih grupa zatekli i profesorku veronauke Andru Subotić, koja je mališanima pričala o Vaskrsu. Mi smo danas planirali da radimo neku vrstu radionice vezano za predstojeći praznik, Vaskrsenje Gospoda Isusa Hrista, to jest, da kažem, poznatije Vaskrs. I mi sad ovde smo uzeli da bojimo naše jaja ovde u korpici, kao što može da se vidi. I oni su, pošto su jako mali, mi smo u stvari pričali o tome, samom značaju praznika, ali na nekom njihovom, da kažem, nivou. Deca znaju da se na ovaj praznik farbaju jaje i zato smo i doneli ovako lepe radove. I ono što je jako bitno, pričali smo da trebaju da budu dobri, lepi, fini, kao što i jesu, i da slušaju mame i tate i da se raduju ovom prazniku, jer je ovaj praznik je naravno i radost za sve nas. Ono što je jako bitno, deca su znala da nešto o prazniku, znaju ono što su rekli, da znaju kako se pozdravljamo, jel tako, i znaju da trebaju tome da se radaju. Mislim da je negde ta najveća poruka ovog praznika, da treba da se raduju i da treba da se druže među sobom i da ako su se negde i posvađali, da se i pomire. Tako da, eto, od dece možemo najbolje da naučimo. Oni se i brzo, možda i posvađaju, ali brzo se mire i vole se i da i mi odrasli učimo nešto od njih. Vi predajete veronauku, pa recite nam kakva su vaše iskustva, koliko je važno da od najmlađeg uzrasta decu učimo o veri? Pa ja gledam u stvari prvo prema sobstvenoj deci. Mislim da oni ovako su mali sunđeri, upijaju dosta i neka ta atmosfera u kući koja će sigurno da bude u našim domovima je jako bitna i oni dosta znaju. Evo, ja sam ovde primetila da deca dosta znaju s obzirom da su jako mali, tako da je u stvari versko vaspitanje je jako, jako bitno. Mislim da roditelji u startu, mislim, negde se i trude. I ono što primećujem da imaju interesovanja, sam im negde treba malo još probuditi dodatno i sigurno želju, što mislim da se svako od nas roditelja trudi. Ono što bih ja dodala, jako je bitno da se i u školama deca opredeljuju za veronauku, jer mislim da roditelj s jedne strane može dosta da nauči, ali negde malo je ovako da malo i veroučitelji pripomognu u tom edukaciji dece, ali generalno vidim da vole ove radionice. Mislim, ja negde i u školi puno puta sam predavala i u osnovnoj školi i tako kroz ovako slikanje, bojanje, vidim da oni to vole. A ja inače sam stalni profesor verske nastave u gimnaziji, sa njima tu već ovako malo idemo dublje, ulazimo malo u suštinu vere, jer to je uzrast gde zaista oni i traže i uče i filozofiju u školi i onda negde oni imaju određena pitanja i pitaju se i jako je interesantno raditi u svakom uzrastu sa decom. Sa posebnom radošću mališani oslikavaju vaskršnja jaja, a inspiraciju najčešće pronalaze u likovima iz igrica ili crtanih filmova. Ja sam išao u jednu cvećaru i onda sam kupio ove leptire i ova pjera i ovu ptičicu i ove dve ptičice u gnezdu i Ovo si ofarbao jaja, je li tako? Išli smo u Maxi i kupili smo i ovu zelenu korpicu. Odlično, vi ste se baš potrudili. I ta pere su bile zelene, žute i narančaste boje. Odlično, a reci mi o samim jajima. Kako ste ofarbali jaja? Jesi ti pomagao kad su se jaja farbala? Ili si samo čekao da se jaja skuvaju i ofarbaju, a ti si posle finiširao i lepio te šljokice fine, jel tako? Dok mi mama nije donela jaje, ona je tad obojila i skuvala jaje. Mama bi je bio i sekao ove uše na
i sa kartonom tam tankim i uzela je vunu i bio i zalepila je sa lepkom i a nismo znali da napravimo nogice, nego smo je stavili travu kao da ona leži. Izložbu Vaskršnjih jaja u vrtiću možete pogledati u nedelju u 10 sati u emisiji Mostić.